Moraćemo da pratimo kako se stvari u svetu menjaju, a menjaju se ogromnom brzinom. Moraćemo da vodimo računa da sačuvamo svoju zemlju, da očuvamo mir, da očuvamo našu decu, da odbranimo našu budućnost. Ali moraćemo da budemo svakoga dana ekonomski jači, a kada smo ekonomski jači, bit ćemo i vojno snažniji, odvratit ćemo svakoga od pokušaja agresije na našu zemlju i napada na naš narod. I želim da vam kažem tri stvari na koje sam ponosan, ne želeći da vam oduzimam vreme. U ovih 10 godina, ljudi, mi smo uspeli da napravimo od Srbije stvarno nezavisnu i suverenu zemlju. Mi nismo ničiji, ni patuljak, ni patrljak, ni prilepak, niti lutka na povocu kakvi smo bili nekada. Srbija je danas ponosita zemlja dostojanstvenih ljudi koja samostalno odlučuje o svojoj budućnosti. Po dva, Srbija se mnogo promenila i napredovala. U Srbiji se danas mnogo bolje živi, ali moramo da radimo da bismo živeli još bolje. Moramo sebi da damo velike ciljeve i velike zadatke zadamo da bismo mogli da sustignemo sve one koji su stotinama godina bili ispred nas i koji su imali ogromnu prednost u odnosu na nas. To mora da nam bude zadatak i cilj. I po tri, moramo da se ujedinimo, bar da razumemo elementarne nacionalne ciljeve i da pokušamo da našu zemlju guramo napred, da nam država bude ispred svega. I u skladu sa tim, hoću vama, dragi prijatelji, vama ovde, večeras je ovo najmnogoljudniji skup u ovih 10 godina, hoću da vam se zahvalim, narode, prijatelji, ako to smem da kažem, jer vi niste došli ovde ni zbog svojih ličnih interesa, niste ostali ni u kafićima ovde u Loznici, iako vam je bilo lakše da ostanete. Došli ste ovde ne da rušite svoju državu, ne da uzvikujete parole protiv bilo koga. Došli ste da podržite svoju zemlju, svoju Srbiju, da podržite svoju Srpsku. Što je mnogo teško. Uvek je lako biti protiv nečega i protiv nekoga. Mnogo je teško biti za svoju zemlju, za svoju državu. I hvala vam za sve ove godine napornog rada. Hvala vam za podršku Srbiji. Hvala vam zbog toga. Hvala vam zbog toga što Srbiju volite više od svega. A kada nešto tako strastveno i strasno volite, onda nema granica, nema granica. Srbija će biti snažnija, Srbija će biti jača. Teror nad krajiškim Srbima nikada zaboraviti nećemo. Pogrom zaboraviti nećemo i 11. godinu sledeći put ćemo da obeležimo. Neka žive naši krajišnici i hvala im još jedan put za sve što su za našu Srbiju učinili. Hvala vama, divni ljudi, na ogromnoj podršci i onima koji svaki nacionalni posao nazivaju i kontramitingom i svima drugim, i svim drugim pogrdnim imenima. Ovo je skup naroda, naroda koji voli Srbiju, naroda koji voli krajišnike, naroda koji voli Srpsku, naroda koji voli srpski narod. I nikada od toga neće odustati. Mnogo vas volim i hvala vam na svemu. Živela Srpska! Živela Srbija!